Dragi slušalci, dobrodošli u radio emisiju Krug na srpskom jeziku. 60 minuta u Krug razgovaramo o umetnosti, kulturnim dešavanjima, sportu i razonodi. Sa vama u Krugu večera Stanja Radojević, Jovan Arsenijević i Violeta Aleksić. Dragi slušalci, dobro veče i dobrodošli u Radio Krug. U narednim minutima informisat ćemo vas o kulturnim događanjima u Švajcarskoj i cijelom svetu, a sve to uz dobru muziku. Slušajte nas na talasima kanala K. Program emitujemo na frekvencijama 94,9 MHz, područje Baden-Wettingen 92,2 MHz, područje Zofingen-Olten 103,4 MHz. Pratite nas i na internet stranici www.kanalk.ch, kao i na našoj internet stranici www.radiokrug.ch. Naravno, pratite nas i na Facebook stranici Radio Krug. Iz kruga o krugu, u krug, uživajte. Es ist Sonntag, kurz nach der 7. Ihr hört die Sendung Krug, der Kreis ins serbische Sprach live aus den Kanal K Studios in Aarau. Während der restlichen 58 Minuten informieren wir Sie über die Kulturereignisse, Kulturleben in der Schweiz und aus der ganzen Welt mit interessanten und spannenden Berichten. Natürlich auch mit interessanten Gästen live im Studio oder live eingeschaltet, mit eingepackt, mit ganz guter Musik. Ihr empfangt uns über UKW Aargauer Mittelland 94,9 MHz, Region Olten-Zofingen 103,4 MHz, Region Baden-Wettingen 92,2 MHz oder übers Internet www.kanalk.ch oder www.radiokrug.ch. Und besucht unsere Facebook-Seite unter Radio Krug. Sendung zusammengestellt für heute Abend: Violeta Aleksić, Tanja Radojević, aus Belgrad Nenad Bošković, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Ivana Nikolić und mein Name ist Jovan Arsenijević. Kanal K, da bleibt mir dran. Dobro večer, drugari, dobrodošli u emisiju Radio Krug. Evo nas opet sa vama u krugu dobrih vibracija i večeras vam obećavamo dobar provod uz Kanal K i vaš Radio Krug. I kao što znate, naše emisije se repriziraju na talasima www.radiomost.net, mostovima u krug. Pozdrav drugarima iz Radio Mosta. A večeras nam je studio pun gostiju. Emisija će biti puna priče o umetnosti, žive muzike i iznenađenja za vas, dragi naši. Iz Bazela direktno pristigli naši dragi krugaši, ali ne samo iz Bazela, nego iz Berna, pravac u Aarau, Kanal K, književnik Dragan Mihajlović, koji nam je doveo i goste iznenađenja, a sa nama je i kantautor Viktor Đurić, naš stari drugar kruga sa kojim smo mnogo lepih događaja zajedno organizovali. 60 minuta iz kruga o krugu u krug o umetnosti, sportu i razonodi. Za vas program pripremili Tanja Radojević, Jovan Arsenijević, Miroslav Dinić, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Ostanite sa nama jer ste na pravom mestu. Dobroveče vam želi vaš Radio Krug. Sa vama su Violeta Aleksić i Tanja Radojević. Vi slušate Radio Krug. Pre nekoliko nedelje imali smo priliku da upoznamo književnika Dragana Mihajlovića, koji nam je predstavio svoj roman, ali svoj pesnički opus. Obećao je da će ponovo doći sa pojačanjem, rečeno ispunjeno, par nedelja kasnije, evo ga sa nama, i naravno doveo nam je i goste iznenađenja. Ko su oni i šta su nam večeras pripremili, saznaćemo odmah nakon muzičke pauze. Eto, setili smo se onih divnih melodija i evo počinjemo odmah sa nama direktno iz Berna, Dragan Mihajlović. Dragane, dobrodošao ponovo u krug. Bolje vas našao. Drago mi je se opet kod vas. Malo smo prolongirali, trebali smo da se družimo puno ranije, ali eto, bili smo malo bolni. Bolim ja, boliš ti. Znaš ono. Ali nikad nije kasno, je li tako? Odlično. Nekako od prvog trenutka si postao naš krugaš, prošli put smo poznali tvoj književni opus, a onda si nam obećao da ćeš do ponovo doći sa pojačanjem i eto, ispunio si obećanje, hvala ti na tome. Dobro nam ovako svi kompletno došli u Radio Krug i koga nisi nas doveo da odmah čujemo, predstavi nam svoje goste. Vaš, večera smo neozbiljni, večera smo veseli i tako zato su tu sa mnom dve prekrasne devojčice, Tara i Mila. Sad ćete da čujete. Zdravo, Tara. Ne, ti si Mila. Da.
Ti si Mila. Mila, koliko imaš godina? 9. 9 godina. I koliko ti već dugo pevaš? Od uvek, jel tako? Da. Voliš da pevaš, šta još voliš da radiš? Klizam i da plivam. Sjajno. I onda malo tu je muzika, dođe Čika Gaga, pa napravite neku pesmicu i eto nam priča, jel tako? Da. U koji razred ideš? 3. U kojoj školi? From Kapelen. To je u Bernu, jel tako? Da. I jel znaju tvoji drugari koliko si ti zapravo talentovana za sve te umetničke stvari? Da. E, i napraviš im neki put show, jel tako? Mhm. A sa nama je, sa moje, sad ćemo da predstavimo i drugu gošću, s nama je... Ja se zovem Tara, ja sam 7 godina. I koliko dugo ti voliš ove stvari, muzika, pa klizanje, plivanje, prepostavljam isto, i to radiš? Da. Jel' tako? Da. Koji razred? Prvi. Prvi razred ideš. I da. Kako je, teško? Ne. Uopšte, ti tamo dođeš, odradiš to lepo, sve kako treba i onda ideš na plivanje, klizanje, pa onda malo muzika, pesma, je li tako? Da. E, jel se vama sviđa ovde? Da. Kod nas u Radio Krug? Pa mogli biste češće da nam dođete, a? Napravimo žurku, a? Da. Dobro, Dragane, ukrali smo ti show sad malo. To su naše devojčice. Pa da ti kažem nešto, malo pre nego što je počela emisija imali smo malu probu, pa ste vi pevali i vi to radite već onako kao pravi profesionalci. Mi smo trio fantastiko iz Berna, šta da vam pričam? Kako vam se zove grupa? Trio fantastiko, kažem ti. A to tako stvarno problema. Da. Ali sa nama je i tata, da čujemo kako se tata zove. Dobro večer, moje ime je Momčilo Jocić. I ja sam ponosni tata ove dve devojčice, Mile i Tare. Pa da ti kažem na šta imaš, na šta da budeš ponosan. Pozdrav Hvala. Mami koja je rodila ovakve lepotice. Je li to, genetika čudo jedno, pa je to i plivanje i klizanje i pesma. To je stvarno jedan nevjerovatan spoj. Mhm. Gde one nađu vremena da zadovolje i mamu i tatu i da idu malo i na plivanje i na klizanje i da budu super u školi. E, bravo. To je zaslužilo aplauz jedan veliki. Bravo, bravo. Nekako upoznali smo te kao proznog pisca Dragane, ali sve više i više ja vidim da je dečija pesma tebi zapravo u krvi. Jel to znači da ono detu tebi nigde ne daš da odraste? Rekli smo večera smo neozbiljni, večera smo veseli. Apsolutno. I tako dalje. Ti si nam dala večera sa neke pesme. Jel to nešto novo nastalo? Jeste, imamo nove pesme. Neke ću ja da recitujem, a posle ćemo da pevamo mi ili posle će ove lepe curice da pevaju. A prvo jo, da čujete jednu pesmicu. Pesmice malo delikatne, ja se izvinjavam. Počeš od naziva, jer naziv je Guza. Ju! Ali tako to ide. Pa dobro. Dakle, ovako. A u mi reče Teo neko veče. Ništa nisam shvatio i zbog toga sam jako patio. Teo to primeti pa se doseti, bacakao je i ruke i noge da mi objasni koje su muke. I tek kad se miris sobom proširio i ja u pelene provirio, odlaganja nije bilo više, morala je guza da se briše. Jao. I dalje je sve teklo ko med i mleko, pelene su nove učinile svoje. Nije bilo suza jer je čista bila guza. Ma bravo! Je se vama sviđa ovo što Čika Dragan piše? Da. Jer često ovako slušate njegove pesme? Da. Pa ti imaš fanove, čoveče. Glavna publika koja proverava šta valja, šta ne valja, šta može u etar. Jel ima neke ti kritike? Ne. Nema. U sve znači ti si joj dobar, vidiš da nemaš kritike. Pa da, zato što volim da igram karte sa njom. A, tu leži zec. Nego da čujemo mi drugu pesmu. Imamo jednu, pošto mi imamo u stvari dve sestrice, imaju i Batu, mali Luka, tek koliko ima, 7 meseci. Jao. Luka je danas napunio 8 meseci. 8 meseci? Luka je napunio 8 meseci, da. Srećno, da nam i on uskoro doće, jel može? I jedan drugi mali Teo, oni sad taman idu negde na spavanje, spremaju se zato za njih u spavanka, a poslije ćemo mi u svirku. Vaši. Dakle, na polju ruža spavaće dva puša. Gde je trava meka, skupit će se zeka. Na livadi bez reda, odmorit će meda, do kestenovog lista, do puzaćeg lista.
Vetar će se smiriti, mesec proviriti, uspavaće se dan kad stigne san. A hrabri će bata, uz otkucaje sata, sanjati sa smeškom da je velik ko tata. Spavajmo, sanjajmo. Ja, tihi aplauz. Da najprej probudimo Luku. Pa lepo to sve zvuči. I sad da čujemo mi kako to onako sa sve muzikom. Sad idu bolje stvari, sad ćemo da pevamo. Sad je bata zaspo, jel tako? Sad možda počne žurka. Jel tako? Uh-huh. E, sad ću ja devojkama da dam mikrofončići. Eto, jel može ovako? Da. E, super. Malo krčimo, malo bučimo i idemo na 1, 2, 3, 4. Prvo ćemo da opevamo pesmu koja se zove Hajmo svi na sneg, za koju sam ja napisao i tekst i melodiju, a ove prekrasne dame će da je pevaju. A mi ćemo onako u ritmu, jel može? Tara, Mila, jesmo spremni? Da. Super. Hajmo, hajmo svi na sneg, hajmo na beli breg. Hajmo, hajmo svi na sneg, hajmo na beli breg. Sneško, belić već je tu, na glavi ima šepicu. U ruci mu je metlica, nosnuša ga repica. Hajmo, hajmo svi na sneg, hajmo na beli breg. Hajmo, hajmo svi na sneg, hajmo na beli breg. Smešba lako poleti, a neće ništa poleti. Ne možeš odoleti, zimu moraš voleti. Ajmo, ajmo svi na sneg, ajmo na beli breg. Ajmo, ajmo svi na sneg, ajmo na beli breg. Meda je na spavanju, a deca su na sankanju. U snegu se igraju, za hladnoću nehaju. Ajmo, ajmo svi na sneg, ajmo na beli breg. Ajmo, ajmo svi na sneg, ajmo na beli breg. Bravo! Opa, ovo zvuči opasno. Dobro, ti imaš čitav performans tu. Znači, dečja pesma, muzika, vokalne solistkinje. Ja ne znam, mi moramo nešto da napravimo, neki skorašnji žur, poetski žur. Može, za trio fantastiko iz Berna. A sve to u Radio Krugu. Šta kažete? Da napravimo neku priču, a? Tu je čika Viktor takođe, koji će da se priključi, tata i mama, pa pozovemo drugare. Može. Ajde, imamo mi još jednu pesmicu. Jel imate? Pa odmah daje vam. Meda je bio neozbiljan i mnogo je stvari radio. Da čeva. Meda je svašta radio. Ajde. Kakav blues. Pa kaže. Ušao Meda u dućan, pa nije rekao dobar dan. Ajde Medo, idi van, pa nisi rekao dobar dan. To! Ušao Meda u dućan, a nije rekao dobar dan. Ajde Medo, idi van, pa nisi rekao dobar dan. Mi znamo i na engleskom. Oh. Yes. One, two, three, four. Ušao Medo u dućan, ma nije rekao dobar dan. Ajde Medo, idi u vano, ma nisi rekao dobar dan. Yes. Ušao Medo u dućan, ma nije rekao dobar dan. Ajde Medo, idi u vano, ma nisi
ti rekao dobar dan. Ako mislite da je kraj, nije. Nije? Znamo i na grčkom. Jao! Ajmo sada. Ušo smedos, udućanos, medos. A niso smetnos, dobrozdanos. Ajdu smedos, idu zvanos, a niso smetnos, dobrozdanos. Ušo smedos, udućanos, a niso smetnos, dobrozdanos. Ajdu smedos, idu zvanos, a niso smetnos, dobrozdanos. Jao, pa vi govorite sve jezike sveta. Da, imam i verziju na kineskom i na ruskom, ali to ćemo za sljedeći put. Pa to mora da čujemo. Tanja, obavezno. Uzela sam ti mikrofon, pošto smo. Pa mnogo mi se sviđa ovo što smo čuli, a verujem i vama, dragi slušalci. Tako da vi možete da napravite pravi neki švajcarski kolibri, neka takva verzija. Pravit ćemo. Jel, pravit ćemo, napravit ćemo, ja, reći horu Bernu, ima nas dovoljno. Krugaščići. Krugići. Krugići. E, mali krugići, to bi bila fora. Prošli put smo pričali o mogućnosti predstojeće neke promocije u švajcarskoj zemlji, jel da? Pošto to nisi još uradio. Nisam. Hoćemo li da nešto radimo to, po tom pitanju? Hoćemo, kad Violeta se organizuje, sve ćemo da radimo. Evo, Violeta se vratila sad ponovo i obećava da je to tamo negde u na jesenu, recimo. To govorit ćemo. Kad se svi vratimo sa odmora, da napravimo neku ludu krugošku žurku u Folkhausu i to tu da dođu svi drugari, onako, pravo. Baši. Reci mi, ti si član udruženja Srpskih pisaca Švajcarske, šta se dešava tamo? Naše udruženje, evo, sada upravo završava pripreme za izdavanje zaveštanja i ove godine ćemo imati tu važnu promociju kojom prikazujemo ne samo članove udruženja, nego i goste. I, goste. Tako je. I opet ćemo time obuhvatiti značajan opus naših ljudi koji žive i rade u Švajcarskoj i van Švajcarske, na srpskom jeziku. Smatramo to jako bitnom stvari ili jednom najznačajnijih stvari našeg udruženja i to upravo radimo ovih dana, završavamo pripreme. Uhum. A pored toga imamo tradicionalne susrete sa našim prijateljima, pesnicima, pisicima iz Nemačke, iz Francuske. U Frankfurtskoj sedmici. Da, mislim da je krajem maja će biti pesnički susreti kod nas u St. Gallenu. Doći će nam gosti iz Francuske, iz Nemačke. Radujemo se gostima i radujemo se svim našim sledećim zabavama koje organizujemo. Eto. Ovaj poziv ujedno za sve ljubitelje pisane reči da se pridruže, al tako? Da, naravno, znaćemo to na vreme, koji datum, gde tačno, koji svake godine, al tako, Tanja? Šta radi Dragan Mihajlović pored toga što piše pesme? Da se radi nešto na nekom proznom delu ponovo ili... Trenutno je odmor, prozi, trenutno smo neozbiljni, pišemo pesme, komponujemo muziku. To nam se najviše sviđa, al tako? Ma treba biti dete. A kad smo već kod toga, moramo da pitamo par reči i tatu, pošto smo čuli pre emisije da se bavi sportom, Tanja, znači tvoja rubrika, pa eto, samo da prebacimo mikrofone, sad ću od stare da uzmem, znači, odmah ti vraćam, majke mi. U svakom slučaju, dugo se baviš vaterpolom, je li tako? Tako je, jeste. Još dok smo bili u Srbiji, trenirao sam ozbiljno vaterpolo. Posle kad smo došli u Švajcarsku, posle nekoliko godina malo je to nedostajalo u mom privatnom životu, odlučio sam da se vratim. U Bernu je bio jedan klub u kojem sam se ja pridružio i posle par godina počeo da budem tamo i trener. Malo Divno. Trener, malo igrač. I evo sad posle 10 godina imamo već ozbiljan klub, dosta mladih igrača. Kako se klub zove? Klub se zove SK Bern, Švim klub Bern. Ok. I kao što rekao, imamo stvarno igrače i igračice od 6-7 godina pa sve do 40+. I tu su i njih dve, naravno. I tu su i njih dve, pošto one baš vole vaterpolo, je li tako? Ali vole i klizanje. Čuli smo da se mama bavi klizanjem, je li tako? Tako je, mama dolazi sa drugog vodenog sporta, ledenog vodenog sporta. Tako je. Mama je bila isto umetnička klizačica. Jao, divno. I one su isto malo tu povukli na mamu. Moram priznati da u ovom trenutku su malo uspešnije u klizanju nego u vaterpolu. Dobro. Ali polako, sve u svoje vreme.
Ja predlažem da se sledeći put družimo ovako sve vi skupa, pa da pričamo i o klubu o kojoj si pomenula, jer ima tu što da se kaže. Pretpostavljam da može neko i da se zainteresuje, pa da se prijavi kao budući član vašeg kluba. Svakako. Znači, otvoreno sve. Kako da vas nađe ljudi na internet nebu? Na internet nebu skbern.ch. Čuli ste, a mi te čekamo u sledećoj emisiji da ispričamo sve priče. Nego, Dragane, hoćemo mi opet da čitamo neku pesmicu ili... samo da Tanja upali mikrofon, sve smo pokrili mikrofon. Da ostavimo neku pesmicu za sledeći put, nemojte sve da mi potrošite iz mog bogatog repertoara. Ba napisat ćeš ti do tada, jel tako? Šta ćemo još da kažem, imamo još nešto da najavimo ili... Ako moram, ja mogu da pročitam još jedno, ali nisam imao nameru. Pa dobro, ne moraš, ali ajde, kad si već tu, nema smisla. Kao ono, neću, ma neću. Ma volim da čujemo pesmu. Dobro, da vidimo šta imamo mi ovde. Ah, imamo jednu pesmicu, nećete verovati, o dobrim drugaricama. O. Žirafica Mica i kravica Cica. Iju. Da. Žirafica Mica i kravica Cica najbolje su drugarice, nema tu vica. Danima se igrale teo iznad glave, žute boje žirafica Mica i bela kao mleko kravica Cica. Baka i Teo su ih vrteli u krug da vide ko je kome drug. A onda su jednoga dana drugarice krenule u pevanje da spreče Teovo zevanje. Da žirafici pesma ne ide od ruke, videlo se bez pomuke. Ali da će kravica mumu da zaboravi i blejenjem krenuti da se bavi, izazvala je revoluciju manju i začudilo čak i baka Tanju. Brže bolje naočari stavi, kad tamo, molim vas lepo, na šta to liči, kravica se Cica ovčim runom diči. I sad je pesma, a i baka, u problemu, da li žirafici da menja drugaricu ili blejanju da uči kravicu. Teo se ne sekira, šta ga se tiče, ko se iznad njega miče, da li ovca muče, ma to je bilo juče. Ma ko te pita da li žirafa ima fleka, bitno je da uskoro stiže nova porcija mleka. I tu kaže, bravo teta Violeta, baka Violeta. Nekde ubaciti i likove Radio Kruga pa da napravimo novu pesmicu. Dragane, hvala ti mnogo, uvijek je radost. Nekako smo se na prvu prepoznali, postao si Krugaš od jedan put i čekamo te sa novim pesmama i sa novim idejama, a o promociji smo se dogovorili, je li tako? Hvala vama, pravo je zadovoljstvo biti kod vas. Jel se mi družimo ponovo, jel tako? Da. Jel se družimo? Da. I ovaj da pevamo ovako i da pričamo sledeći put o klizanju i sportu i o plivanju, nemoj da zaboravim nešto da se tati i mama ne naljute. Naravno, čekamo sa mamom i tatom do tada. Vas ljubimo, grlimo i želimo da se družimo s vama iz kruga o krugu u krug. Jel može? Da. Ćao. Ćao. Slušamo grupu Kod i Deni. Riki, ovo je za nas. Godinama unazad je uveseljavao naše sunarodnike svojom muzikom, čuvao od zaborava najlepše melodije sa naših prostora, od šlagera, džeza, rock i popa, pa sve do starogradskih pesama na svoj prepoznatljiv način. Poznajemo se preko deceniju i za nas su kilometri zajedničkog angažmana na mnogim kulturnim i humanitarnim događajima, a meni je posebna čast što je ponovo sa nama u studiju naš i vaš kantautor Viktor Ćurić. Ciganin sam ja, nemam nikoga osim jedne stare te gitare. Ove. S pesmom tuguje, s pesmom luduje, ciganima život duguje. Stari cigani, svi su pomrli, što su nekad sa mnom svirali. Stari cigani, svi su pomrli, što su nekad sa mnom svirali. I nikog, nikog, nikog nemam osim stare violine,
i poneku čašu rakije. I nikog nemam osim stare violine i poneku čašu rakije. I nikog nemam osim stare violine i poneku čašu rakije. Nikog nemam osim stare violine i poneku čašu rakije. Yeah! Pa to je tako kad nam Viki dođe. Viki, dobro nam došao. Pa dobro večer, posle dobro. Posle 100 godine, bolje, mi ste se čuli, čoveče. Bolje vas našao. E, ovo, da čujem koliko smo se večeri samo nasvirali. Da, tako to ide. Kad se sretnemo, jel tako? Jeste. Nismo se videli par godina, život takav kakav jeste, čudan momak, jel tako, ima svoje planove, ali smo ostali u kontaktu i mnogo mi je drago što si ponovo ovde sa nama večeras. Jer nisi ti meni bilo ko. Tako je, nekde u mojoj pesmi, ako me razumeš. Ako te razumeš. Koliko večer, poetskih večeri smo odradili, da rezimiramo, 5, 6? Ne, mnogo više. Ali nije važno, i poetskih, i javnih, i tako ovako je. U studiju, i u raznim studijima, čak i u Bernu, u ambasadi, pa Highlander baru, da ne pričamo sada, bilo Mario, baš u zadnjih 15 godina, baš. Mario, ako nas čuješ, vrati nam Highlander bar. Vrati nam Highlander bar, da. Divno se to druženje bilo, boga mi, setimo se i 2015. godine kada se desilo, šta se desilo našim sunarodnicima, pa smo sakupljali humanitarnu pomoć. Za poplave. Tako je, i ti si bio jedan od inicijatora, boga mi, najveća suma tada se okupila upravo, pomozim reći. Jeste, skupili smo 10.000. I to smo poslali na fondaciju Novak Đoković za poplave. Koja je stigla, ja mislim, među prvima. Koja je stigla među prvima i ta naša pomoć kolika tolika, ali pa, bar mi neka. Tako tu, da smo, Peđa Ristić nam je puno pomogao. Naš Peđa Ristić. Tada, on je skoro sve organizovao, mi smo pomagali, svi smo bili zajedno, bilo je dosta naših ljudi principijalno tada. Ove je goste, grupa i tako. U goste nam je došla i Maja Manojlović, ona je vodila program. Jeste, bila je Maja Manojlović, bravo, i još je i bio je Šmitran tada, tako bio je baš puno jako prijet, tako mu je svirao sa mnom, da. Bio je ovako puno, mislim, jedna kulturnija priča i varijanta koja je prikupila, eto, za samo 50-60 ljudi koliko je bilo. A onda smo se preselili u Highlander bar i napravili nekoliko takvih večeri za pomoć, a onda smo imali i promocije, pa je onda nasledio Sony bar, je li tako? Da. Pozdrav za... Ili Sony je još uvijek u Bazelu? Sony u Bazelu, nije u penziji, ali u Bazelu, da. Tad smo se družili sa Kalom. Bilo je divno. Sa Draganom. Bilo je super. Šta da ti kažem, ja sam mislio malo danas, kad dođem kod vas, da malo vratim neke te, kako da kažem, starogradske ili neke pesme koje smo zaboravili. A ponelo me to što sam u Beogradu poslednjih puta bio malo tako da izađem pa da vidim šta se događa. I skoro mogu reći da nema više starogradske muzike. Sve se to pretvorilo u neku komercijalu. To je potpuno, znači, drugačije. Skadalija, sve to je nešto drugo. Znači, u principu hteo sam malo da se vratim na nešto što je naš neki, da kažem, etno, gradska muzika, naš postoji etno i ova druga muzika, ovo što radi Bilje Krstić ili što rade, ili što je radio Paja Aksentijević, znači imaju posebne verzije, ali ova starogradska muzika koju sam ja skupljao 80. godina, išao i kod Zvonka Bogdana, išao i kod Cuneta, išao kod svih njih da skupljam te pesme koje tad nismo mogli da kopiramo, nego da prepisujemo. Ja sam morao i svezaka da prepisujem. Ti si stvarno ostao doslovno čuvar dobre pesme koje pronosiš na ovim prostorima i na neki način praviš mostove, što mi volimo da kažemo, mostovima u krug, prenosiš ovim ljudima zemlji domaćinu. Pokušavam. Tu lepotu starogradske pesme, ja jedva čekam da čujem. Pokušavam, evo, već dugo. Evo, samo sam htio da nešto da kažem samo o nekim pesmama, recimo, da li
znaju ljudi da je Branko Radičević recimo napisao Gde si dušo, gde si rano, da je Miodrag Krnjevac napisao Jesen stiže rana, da je Jova Jovanović Zmaj napisao Tiho noći ili Kad se seti mila dušo, ili da je preveo Šandora Petefija sa ovaj, recimo Na kraj sela Čađava mehana, ja. ili Nebo je tako vedro, to je sve Jova Jovanović Zmaj. Aleksa Šantić recimo Noćasni su sjale i Dragiša Nedović, Stanistan Ibar Vodo, Knez Mihajlo Brenović, Što se bore misli moje, i onda I onda dolazi Zvonko Bogdan, koji je mnogo tih romansi mađarskih i ovih preveo na, na srpski i mnogo nam je ostavio bogat opus tih starogradskih, tih, da kažemo, tih romansi starogradskih koje su ovako ispunile. Evo, ja sam mislio da prvo otsviram jednu Zmajevu, ako nemate ništa protiv. Naravno, i da čekamo. On je od ovih svih koje sam ovde naveo, recimo ja ću svirati jednu. Noćas nisu sjale zvezdice na nebu, nekog nije bilo u malenom selu, noćas je padalo cveće sa bagrema, sve je tako tužno jer nekoga nema iz sokaka moga. Otvara se prozor, čas jedan, čas drugi, bledo cveće gleda što na njemu stoji. Sklopljenim oknima jedan prozor gleda, kako sve je tužno jer nekoga nema iz sokaka moga. To je bio Zmaj. E, sjećaš kad smo pričali da bi starogradsku pesmu trebalo zaštititi UNESCO? Da. Zaista bi trebalo. Trebalo bi, kao i svaki etno, kao i svaki... O, kao rizi su kulturnog nasleđa. Ovo su, da vam kažem, sve iz 19. veka. Većina stvari iz 19. Lepota, veka. Lepota, poetske reči. 19. Ajde. 20. početak, ali sve je to neka ovako. E sad, ja sam neke pesme ovako izabrao, pa sada vi da kažete šta bi želeli neko od ovih. Recimo, izađi iz moje čaše. Jao. Kafanski svirač. Jao. Pa dalje? Siromak sam, druže. Šta ima još? Kraj jezera, jedna kuća mala. Ciganka sam mala. Evo, bake cigane moji. Jao. Tako, onda dolaze neke zvonkove ovako malo teže. Šta ćemo ljudi da slušamo, a? To je moj repertoar, nije fair. Odlično. Joj, a uputi je, nešto malo. Da vam kažem, to je dobar repertoar, nema veze čiji. To je dobar. Šta ćemo da pevamo? Šta ćemo da pevamo? Evo, vi recite. Kažite. Evo, vi recite. Aha. Izađi iz moje čaše. Kažemo. Kao mrš napad iz moje čaše. Jednu čašu držim u ruci, polako je okrećem. Iako si otišla od mene, ja gledam te u vinu i plačem. I pijem za tvoje oči, pijem za tvoju ljubav, jer hoću da se smirim. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, jer hoću da te zaboravim. Polako noć prolazi, ja sedim i pijem za našu ljubav, i pijem za našu sreću, i pijem za tvoje oči, pijem za tvoju ljubav, jer hoću da se smirim. Izađi iz moje čaše, izađi iz moje duše, hoću da te zaboravim.
Stani malo, kafanski sviraču, stani malo i ne sviraj više. Nek odmore tvoje stare kosti, s kolegama podeli bašiše. Nek odmore tvoje stare kosti, s kolegama podeli bašiše. I noći su ti izrezale čelo, svaka noć je novu boru dala. Ujutru ćeš s taksistima kući i s damama sumnjivog morala. Noći su ti izrezale čelo, svaka noć je novu boru dala. Ujutru ćeš s taksistima kući i s damama sumnjivog morala. La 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 la. Dalje. Opa, žurke, ljudi. Kraj jezera, jedna kuća mala. Vesela. Tu je ona dragog čekala. Obećao je da će doći i da će joj prsten doneti. Obećao je da će doći i da će joj prsten doneti. Zora svanu, suza više nema, ani drago kog je čekala. Kraj jezera uplakana, maramica bela ostala. Kraj jezera uplakana, maramica bela ostala. Ako nekad ljubiš momče mlado, znaj da će te brzo ostavit. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo vera bit. Jer on ne zna šta je ljubav i ne može dugo vera bit. Jao! Bravo. Pa vidiš ti kako smo mi napravili kombinaciju? Ne, pa naravno, kakav problem. Jel vi razmišljate o nekom duetu, momci? Ba može, uvijek. Izgleda da dolazimo iz sličnog kraja. Da, Srbija se vada da zove. Srbija, da, da, da. Tako se zove. Nekako. Inače, Viki je iz Zuba, a Dragan je iz Beograda. A mi iz Levča, pa Šumadije tu. Obrenovac. Obrenovac ne može da promašimo nikako. Komši, izmaš. Eto, vidiš. Šta nas čeka sljedeći 40 i koji minut? 45. imamo vremena još. Jedan kratak pregled zvonka, je vrlo kratak, probaću da sviram samo po mono. Ajde. U tvom oku još je uvek sneg, a u mom polako pada sneg. Ako jedno odeš ti, nemoj mi se vraćati. Neću lažnog oka plan. Ajde. Radije ću živjet sam, ako jednom odeš ti, nemoj mi se vraćati, neću lažnog oka plan. Radije ću živjet sam, kad sam bio vojnik u tom Somboru, vraća sam se u kasarnu pred zoru, i kroz prozor spazih jednu curicu, kako šije od muslina bluzicu. Maro, Marice, mlada krojačice, izgore mi srce moje za tobom. Maro, Marice, mlada krojačice, izgore mi srce moje za tobom. Kada padne prvi sneg, to. Kada padne prvi sneg, ja upremem konja dva vatrena sokola,
pa se zangam noć i dan. Ja upregnem konja dva, dva vatrena sokola, pa se zangam noć i dan. Mnogo žena sretnem tad, mnogo žena srećem tad. Svakoj blagi osmeh dam, da je poznam ili ne, nijednoj se ne rugam. Svakoj blagi osmeh dam, da je poznam ili ne, nijednoj se ne rugam. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe dragane. Moja mala nema mane, niko nema tako lepe dragane. Ama nema, nema, nema ona nikoga, ona voli samo mene jednoga. Ej, moja mala nema mane, niko nema tako lepe dragane. Jel pevate sa nama, ljudi? Da zna zora, da zna zora, koju dragu ljubim ja, ja. Ne bi zora, ne bi zora, ovo je veselo večer, nikad pusta svanula. Ja sam ubacila. Ne bi zora, ne bi zora, nikad pusta svanula. Danju noću, noću danju, sve zbog tebe patim ja. A pred zoru, a pred zoru, pijan kući idem ja. Jao! Evo još jednu lepu. Može. To je za, mog, za, za moju Milu, a, pošto je ovdje bila jedna Mila. Eto, pozdrav za Marinu i Milu. Za Marinu i Milu. I mog oca. E, on je ovo peo nekad. Na život ciganski sav svet očara, ko pesma ta koju pevam ja. Uz ženski smet i plač gitara, pun suza tvoj mi pogled sija. Ja se opraštam, cigani sa vama, u novi život odlazim od vas. Takav je život, dosuđen nama, sad s Bogom cigani, sad je čas. Takav je život, dosuđen nama, sad s Bogom cigani, sad je čas. Tu čergu cigansku napuštam sada, jer dosta bije sveg trenutka to. I prođe sve ko slatka nada, posljednji plan života moj. Ja se opraštam, cigani sa vama, u novi život odlazim od vas. Takav je život, dosuđen nama, sad s Bogom cigani, zadnji je čas. Takav je život, dosuđen nama, sad s Bogom cigani, zadnji je čas. Sad s Bogom cigani, zadnji je čas. Bravo, bravo, Viki. Znaš šta? Kad god se nađemo, napravimo dobar štimung, a boga mi, dok se vas dvojice ono, smislite sa nekim bendom, uvijek će ovdje da se napravi. Ovdje će nešto se događa, da. Znaš kako ovaj band... A nikad ništa ne planiramo. Uvijek ne, se napravi ne. Neka organizacija. Tako, spontano uvijek najbolje. Eto, promocija je u septembru, samo da znaš, da se pridružiš. Okej, okej, okej. Zavisi gdje ću biti, ali okej. Okej. 50... Imali smo još puno, ali...
Doći će vreme, ostavljamo za, rekla si, posle maja, ili tako? To sam krenuo ti kažem, znači pristaješ da nam dođeš na sat vremena da ispričamo malo dužu priču. Zato što ćemo pričati malo dužu priču uopšte o starogradskoj muzici, uopšte tako o muzici, je. Nekim starogradskim pesmama, romansama i tako tim stvarima koji su se kod nas potpuno zaboravile, čak ih ima sve manje u Novom Sadu, što je meni jako žao. I ja sam bio sam tako na par mesta i verujte mi, poželeo sam da više ne izađem nigde. Koliko je to žalost. Moramo tako da čuvamo. Je, šta da radimo? Moramo da sačuvamo od zaborava i nekako da vratimo negde. Zato si zadužen ti ovde i ja, pričati evo, treba. Ja probam, evo već 35 godina ovde. Pa znaš šta, ima neke informacije, šta je mene jako iznenadilo da postoje švajcarski bendovi koji su napravili kao i ti i Mu i Tahiri, što ste napravili CD etno starogradske u jazz maniru i meni puno srce kad čujem neke naše pesme, ajde Jano, mislim, švajcarski da, peva zašto ne, zašto ne? A i Dragan, s obzirom da peva u horu, složit ćeš se da im nije strana pa naša. Nije. Verovatno ste čuli za Traktor Kestra iz Berna. Traktor Kestra, da. Oni peve, pa, da. Baba Roga, Šmitar je svirao sa njima. Pa Baba Roga također sa ovaj Tarikom, da, ja mislim. Da, ima. U sljedećem. A i, evo, Šuma Čovjek, jel tako, imaju oni tu na sreću. Ali to je samo zbog ovakvih ljudi poput vas, koje čuvate i kako se, kako smo malo pričuli, od malih nogu se polazi. 52. minut, hvala ti mnogo, Viki. Čekamo te u maju ponovo da ispričamo da. Mislim malo da dužu priču. Na YouTube-u izaći sada neki delovi od tog CD-a sa Mujem. Earth Bob je blizu. Da to uradimo i onda će biti to kako treba. Tako smo naučili. Hvala vam puno. Hvala i tebi. Pošto je baš onako još 7 minuta ostalo, da pomenemo, Helsinki kulturni centar nam dovodi novu predstavu, Ženidba stiže u Cirih, pozorišna predstava koja donosi svu magiju pozorišta u punom obliku sa 10 glumaca na sceni, scenografijom, kostimima, šminkom, je pravi izbor za sve ljubitelje pozorišne umetnosti. 12. maja u 20 časova u Kirche Meidenhaus, Neumünster, Seyfield Strasse 91 u Cirihu, hit komedija koju je režirao Milan Karadžić, a u kojoj između ostalih igraju naši omiljeni Milan Vasić, Igor Damjanović, Branko Babović, nastala je u saradnji Narodnog pozorišta u Prištini i Narodnog pozorišta u Novom Sadu. Ovo je prva prvina, što ja volim da kažem namerno, da nam dolazi Narodno pozorište iz Prištine u Cirih. Sve informacije imate naravno na oficijalnoj stranici Helsinki kulturnog centra, ali i kod nas na Radio Krugu, tako da požurite jer karata ima još malo. I naravno, danas kad smo došle, šta nas je dočekala? Dočekao nas je katalog 45. literarnih dana grada Solothurna i neće da budem lažno skromna, puno mi je srce što idemo i mi iz Radio Kruga. Tako da imaćemo još goste u vezi ovoga svega i Tanja, sport... Razumno da i ostalo satiti pa na redu. Pa ostaje samo još za sport vremena. Da kažemo da je Dušan Lajević osvojio teniski turnir Srpska Open koji se održao u Banja Luci. Pobediše Rusa Andreja Rubljova sa 2-1 u setovima, 6-3, 4-6, 6-4. A u Barceloni se također igralo finale između Stefana Cicipasa i Karla Alcazara. Karlo Alcazar je pobedio Cicipasa sa 2-0, 6-3, 6-4. A što se tiče našeg Novaka Đokovića, najbolji tenisar sveta, povukao je učešće na ATP Mastersu u Madridu zbog povrede lakta, objavljeno je na zvaničnom Twitter kanalu. Ups. Ja se nadam da to nije onaj lakat koji je ovde operisan i koji je pravio velike probleme na oko pre par godina, da će se to srediti i da će moći da učestvuje da na drugim turnirima, ali ide sad i Pariz i London i sve to treba osvajati titule, premašiti ove ostale. Tako je. Pa kako se može? A kako ti kolega tako gleda? Tako smo mogućnosti. Vidi šta znači sportaš. Mi smo se malo prezapevali, ona čita vesti, a tata gleda tamo u ovaj ekran kao, ma nije valjda, ovo sam propustio. Eto, stavim u sledećoj emisiji, pričamo o sportu, ništa drugo. Dogovoreno. Pričamo malo o vaterpolu, pošto ja volim i vaterpolu. Jel' tako? Pa da, sportska pa rubrika, kažem ja. Koliko nam je ostalo do kraja 55. Znači, slušamo tekst. Pa, vreme moramo da pratimo tekst. Tako je, pozdrav Jankoviću.
60 minuta o krugu iz kruga u krug, stigli smo do kraja večerašnjeg kruga. Sljedeće druženje zakazujemo u utorak 25. aprila u isto vreme na istim talasima. Emisiju realizovali Tanja Radović, Miroslav Dinić, Jovan Arsenijević, Ljiljana Crnić, Dejan Grujić i Violeta Aleksić. Laku noć, narode!